Ja, vidite, pola flaše. Prelepi ambijent ovdje in the Budimpesta. Maksimović Marko, pokušat će nešto što... nemoj da smaraš sada, dođi kasnije. Za 5 minuta. Šalim se, čak može Ksenija. Nije bre, Ksenija ne lupa, Ksenija puca vrlo. Čekajte, samo sekund, kogod da si. To je živica. To je živica došao. Sačekaj sekund, ušao je kum moj koji će biti svedok. PMX, ajmo Makso! Nemoj da me lažete. Da ne završi Makso. Kraja, stiga. Završi. Stiga. Koliko je tu bilo? Stiga. Crveni.